Sljedeći. Dobro. Da odigraju jednu partiju da pobegnu. To mi nikad neće biti jasno. Dobro, rolovano, rolovano, B6 ili B7. Igrano mnogo puta analize partije, ideje, planovi i tako dalje. Možda je 6, možda je 6, na koncu 3 pojedem. Igrano mnogo puta, mnogo ideja, mnogo planova, mnogo svega za crnog, za belog. Naravno, mnogo lepih pozicija. Naravno, skakač A5. Skakač A6, idem skakač C5, pardon, ja se izvinjam. Naravno, skakač C5, ideja da napadnem skakač D5. Ali ovo je elementarno da visi pešak. Jeste, skakač D5. Elementarno gde ljudi greše. Elementarno puče tu i puče na D4. Elementarno kako treba uzimati ljudima pešaka u otvaranju, ako ne znaju otvaranje. Ili varijantu. E, ovako, dobro, to smo se složili. Ako pojede, pojedem, pojedem i LD4. Da kažemo, čist pešak više. Dobro, čovek to neće. Pa ništa što, LB7 i to je to, konj C5 i skakač C5 i visi na E4, to je to. Čist pešak više. Pojedem jednom. Konj E4, dama C2 ima. Zanimljivo. A konj je 6. Pojedeš, pojedeš, pojedem i ja. I na dama C2, možda C5, možda C5. Možda C5. Možda to P7 takođe. Možda C5. Moj C5, vidimo šta hoćeš. Ajde, vidimo šta hoćeš. Crni mnogo bolji. Crni mnogo bolji. Ne malo, mnogo bolji crni. Da, jedna lepa pozicija kako treba igrati. Videli ste, uzeo sam pešaka u otvaranju i sad je već, da kažemo, lakše se diše. Dvojica koje trče, naravno, visi baba tu, naravno, idemo tamo, idemo vamo, možda LD4, možda LD4, hoću maksimalno da aktiviram svoje figure, maksimalno. Da, ovo će definitivno da puca, što se kaže u našem narodu, ovo će baš da puca. Možda top C6, možda top D6, možda dati ovog. Pa ga s dva lovca nekako da ga pritisnem. Imam čak i tu ideju da dam tog, a da bi ga pritisao. Možda. Možda, možda i neću. Možda i neću. Možda tu i na LG5, top F2. I na LD8. I da ovde ću. Ne smem LG5, top F2. Znači, ne smeš LG5, top F2. A na E5 možda mogu top F4 da grunem. Naravno da si vidio to. Naravno da si vidio zemljače. Šta ja odigram ovdje? Zanimljiva pozicija. Možda pojesti jednom. Možda pojesti jednom. Hoću top D2 da siđem do reke. Top D2 mi ideja da siđem do reke. Top D2, topa 2. Da sve što imam na drugom redu da postavim, naravno. Naravno, topa 2, definitivno. Sa idejom top D2. Da, ovdje će da puca, definitivno će da puca za sve parete. Takođe, top D1 ideja. Ne sme E5, top D1, top D1, šah, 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 šah. I možda ga vrlo brzo matiram. Kako ti braniš ovog? Ne smeš E4, dobro. Dama D4, možda. Ali ima dama B3. C4, dobro. Totalno dobijena pozicija. C4 i kraj, visi na F2. Raspade se sve. Jedna lepa ideja kako treba igrati. Kako treba igrati određenu varijantu, kako treba igrati određena polja, pravila, dalje, bliže, šire i tako dalje. Naravno, naravno idu dvojica i milojica, bacite u kantu. Pretim top F2 takođe. Top F2 takođe. Naravno, idem ovde. Pretim B4. Bacite u kantu, jedna lepa pozicija kako udaviti čoveka. Evo vidite, pokazao sam način kako udaviti čoveka. Mora pojesti. Mora pojesti jednom. I razvučem pitu i visi tebi, visi meni. Visi tebi, visi meni.
Čak i šah ti je prijatelju moj, evo ti. Dobro, ovo ide bez pomoći kralja. To sam vam objasnio o pešačkim završnicama. Good game.